Znaš, ovaj slučajni susret. Mi smo planirali, u stvari takvi susreti su najbolji. Prvo što želim da kažem da je neverovatno na 15 minuta od grada mi imamo jednu predivnu atmosferu, suncem okupanu, mnogo dece, ljudi putuju i plaćaju mnogo da bi ovo imali, a nama je to tu pod rukom. Jeste, neverovatno je prosto koliko Pirot ima prirodnih lepota. Mi smo imali sreću da su stari Pirotčanci pre nas otkrili ove sve staze, napravili staze. Ono što smo mi uradili kao grad, kao sport centar, da smo te staze modernizovali, da smo nabavili topove za veštački sneg, da smo nabavili žičaru, da smo nabavili jedan tabač, vidite kakva je staza u Tabana, dobra. Ja primam poruke, jutro su bili i gosti iz Niša, puno mojih prijatelja koji prosto došli su prvi put i prosto ne mogu da veruju. U ovo teško vreme napraviti nešto u doba krize, jako svi kritikuju te pare koje smo mi ovde doneli, je vrlo, vrlo teško, a svi Pirotčanci imaju korist. Ja bih samo htio da napomenem da je na Kopaoniku od 15 do 30 evra jedan čas skijanja, da je žica negde oko 2000 dinara, ovde još uvek besplatna žičara, od sutra ćemo napraviti cenu koja će biti eto, simbolična, 100 dinara za decu, 200 dinara za odrasle ceo dan, tako da toliko košta jedna vožnja na vašaru, ako se sećate, čisto simbolično da ljudi ovde koji rade na žičari zarade platu. Znači, ono što Pirotčanci ne znaju, da smo mi sve ove sprave i ove rekvizite i tabače, ratrake, topove nabavili potpuno besplatno. Kao i uvek iz projekata, i to Pirotčance ništa ne košta, a imaju taj benefit da za 15 minuta dođu ovde da imaju besplatnu žičaru, a za Bojišnju školu sportova koja počinje za desetak dana imaće i besplatne instruktore i mogu slobodno kažem da se ponosim sa time i da smo napravili ogroman posao da pirotska deca jedina u Srbiji imaju potpuno besplatan kurs plivanja i mogu slobodno kažem da je ovo skijalište po rangu i po lepoti kao velika skijališta u Alpima ili Kopaoniku ili na Babim zubu, a za džabe, a malte ne za džabe. A sa druge strane, svakodnevno imate neke probleme. Stalno vas vuku, stalno nešto prigovaraju, stalno nešto traži. Verujte mi, Dijam, na svakom objektu imamo neke probleme. Da li su tu, pre svega ovde na plenarskom domu, imamo ogromne probleme. To što možda sad ne bih htjela, ali dobro je da Pirotčanci znaju. Mi smo imali jednu odličnu ideju. Treba da znaju. Znači, mi smo htjeli da budemo servis svim građanima ovde, da ljudi, da naša pirotska deca uče besplatno da skiju. Malte ne, došli smo u situaciju da sam ja jednom sa gradonačelnikom smo razgovarali da prebacimo žičaru, da ovde više ne postoji žičara. Dotle je došlo, jer smo imali problema pre svega. Tiga Radijana je ponudio ogromnu cenu, mislim da je tu imalo prostor da se dogovori, ipak je to javni interes, gradski interes. I sada cena koju nude Tigrovci su negde oko 130.000 evra za ovu njivu, tu mi imamo dve naše parcele, tako da mi još uvek sve to trpimo, žičara radi, planiramo možda ako se na taj problem da žičaru premestimo, nećemo reći gde, ali verujte mi da će onda svi izgubiti. Mi imamo rešenje, tada će svi ljudi koji su nama pravili probleme imati problem, jer je ovo jedini sadržaj zbog kojih ljudi ovde dolaze, znači da skijaju. E upravo to, ljudi dođu da skijaju, malo pre sam zvao hotel Stara, rekli su velika gužva, pitanje da li ima mesta. Dakle, zahvaljujući ovome dole, da, svi imaju oni imaju promet. To je jedno. Drugo, ako je već tako, onda neko od njih ili ne znam ko treba se potruditi da proširi ovaj parking, to nije vaše, da bi vi proširili i ovi što čiste sneg možda su mogli da napraviš. Ovde ima više stotina vozila, a koliko je dole skijaš? Verujte mi, mi smo napravili najbolju priču za grad. Znači, nabavili smo celokupno ovu opremu. Ja vam kažem samo da su milionske, da im cifre, milionske cifre. Poslao sliku u Ministarstvo regionalnog razvoja, bivše dok kada smo mi od njih uzimali, znači oni su nam dali donaciju za topove, zato oni prosto ne mogu da veruju kako radi naše skijalište. Davali su pare drugim skijalištima, verujem da ta skijalište ne rade, a 10 puta su veće cifre. Jedina cifra koju smo mi uložili, ja sam tu kopao sa mojim radnicima 10 dana te stubove, je cena jednog polovnog automobila. Ta žičara, a ta žičara je svetska sa svim stanovima, to su Bugari radili koji su radili sve one bugarske žičare. Znači, jedna najkvalitetnija sa svim atestima. Znači, mi smo odradili naš deo posla kvalitetno, odradili smo ono što svi projekti treba da imaju, to je da ti projekti budu održivi. Juče smo imali, znači ovde nije bilo mesta za parking, danas vidite nema mesta za parking. Pirotčanci imaju jednu blagodat kakvu nijedan grad nema,
a sada je na svima ostalima da se uključe. A ja vam kažem da smo mi rešili to pitanje imovine, da bi već ova staza bila kilometar dugačka, jer bi mi već ovu stazu nabavili bi još jednu žičaru za rupu. Evo danas su Maja i Milena iz Evropske unije, glavne kontrolorke iz kancelarije za lokalni, za evropske integracije, ovde skiju. Prvi, znate da je prvi onaj, prva ona prioritetna osa za prekogranični turizam, da imamo pitanje rešeno imovine, verujte mi da bi već ove sezone počeli da pravimo stazu i da bi ovo bila jedno gradsko skilište jedinstvo u Srbiji dužine već kilometra. Naša pirotska boljka kad neko nešto radi dobro, da mu uvek neko smeta i zaustavlja ga. Tu nemam komentar, mada vam kažem da sam, to sam ja rekao, vi ne morate. Od svih projekata koje smo radili ove godine, prvi put, znate da sam ja iz sporta čovjek da ne odustajem lako, ove godine sam bio na ivici, donesem odluku da ove godine premestim u žičaru i da to bude na nekom drugom mjestu.